Ne prođe puno, a danas javne ličnosti ne počaste nekim novitetom ili informacijom. Ovo su naše današnje priče. Uživajte! Njegov najnoviji singl, Poziv, obara sve rekorde, a Cvija sa razlogom ne skida osmeh sa lica, što je potvrđeno i pred objektivom naše kamere. U nastavku saznajte o čemu smo sve razgovarali sa njim. Hoću ti gore ko kerozin, i hoćeš baći da te vozim, i samo čekam bebe poziv. Pa da ostanemo sami, bebe, ostanemo sami. Stefan Cvijović Cvija je na najbolji mogući način usmerio svoju energiju i kreativnost i za vreme vanrednog stanja napravio ozbiljan hit. Naime, on je u svojoj kući napisao pesmu Poziv, a potom rešio da snimi i zanimljiv video spot kojim je oduševio publiku. Zarazni ritam, interesantna koreografija, kao i ideja da u ovom videu okupi svoje prijatelje, bili su garancija uspeha. Svoje utiske Cvija je podelio sa našom ekipom, koja ga je posetila u butiku mnogima omiljenog brenda Steven Dokmen, čiji je on jedan od vlasnika i idejnih tvoraca. I hoću noć da te vozim. Dobar dan. Dobro mi tebi došli. Pa kažu sad da smemo. Kaži mi, dobro mi tebi došli. Obično se srećemo na nekim javnim događajima ili kod nas u studiju, ali eto prilike da ti budeš naš domaćin ovoga puta. Eto i, da pa vi ste prvi put kod mene, ali tako, ja sam uvijek bio kod vas. Tako da, eto, dobro nam došli, što bi se rekli. Kako provodiš ove dane, kako si proveo protekla dva meseca? Pazi da ne udariš glavu u luster. Osjećam na kosi. Ovo, pa bila su mi ova dva meseca jako lepa i baš mi je trebalo ovo. I da, i voleo bih da je potrajalo malo duže, znam da je to nekako sebično da kažem, jer onako meni je, nije mi ništa falilo, znaš, znam da drugim ljudima možda i falilo i posla i ovoga i onoga. Ja sam se preporodio, ono, znaš, shvati čovjek da je nekad potrebna ova kočnica u životu. Uvek smo brzi nekako, evo viš, ja sam sad kasnije i tako dalje i uvek kao nešto brzo, nešto. Ono me baš usporilo i nije me ulenjilo kao, imao sam ja posla, radio sam kući, studio, malo ovo, ono, Steven Dokman, ali dalo mi onako, reklo mi je, Stefane, stani, nemoj, može sve lagano. Tako da, baš sam bio srećan, eto, i krivo mi je što nije duže trajalo. Iskoristio si to dugme za reset. Jest, definitivno, da, i snimio sam pesmu koja, eto, kući sam snimio pesmu, znači, bukvalno, koja, eto, pretenduje da postane mnogo veliki hit. Kako misliš pretenduje? Pa već je jedan ozbiljan hit. Dve nedelje je tek broš. Daj nam jedno par meseci pa ću ti reći da će biti ozbiljan hit. Ne, stvarno, ono, veliki je hajp oko pesme, ali znaš, znaš kako, onaj, danas ti pesme traju jako kratko, nažalost, i nadam se će ova trajati malo duže. Zato kažem veliki hit. Hoću ti gore ko kerozin, i hoću noć da te vozim, i sam čekam bebe poziv. Pa da ostanemo sami, bebe, ostanemo sami. Kako i kad imaš dobar povod, ti ne trčiš ka medijima, previše, ne trčiš pred rudu. Evo sada, bez ikakve pompe, bez ikakve najave, ti si izbacio pesmu, YouTube, share i bukvalno, kažeš dve nedelje prošlo, ali bukvalno u 24 sata već se videle reakcije i već se videlo šta će tu biti. Da. Pa, iz tog razloga smo kao, eto, u montaži sa oficijalnim videom 2, od svi, sigurno mi je, ja sam juče baš objavio post na Instagramu, sigurno mi je preko 4000 klipova koji su ljudi snimali. Da, to je ozbiljno velika cifra, ono, gde mi je Nikola, koji mi radi celu videoprodukciju, rekao, čekaj, Oladi, aj nemoj više ljudima kaži da ti šalju, ne mogu da utrpam 4000 ljudi, tako smo krenuli sada da filtriramo, ovaj, da bi zadržao taj hype, da bi se to održalo, da bi pokazao da može i van medija sve to da se održi na tim digitalnim mrežama na kojima sam odrastao, eto daćemo i taj official video 2 i posle toga behind the scenes koji će ići na IDJ-u, tako da trudimo se da ta pesma, taj projekat koji je izašao iz karantina, ovaj, onako, opstane što duže, da, nemoj da se...
Pazi ovako, pored toga što je to pesma, što je jako zarazna, videla sam da si ti radio i muziku i tekst. Yes, bravo, da. Bravo. Hvala. Pa evo, bukvalno ja živim preko puta, meni je karantin bio ovo i ono gore, znaš, stan. I montirao sam neki mini studio kući, koji ono na kraju ispade da je mnogo dobar i vokal izlazi, i Jan koji mi miksa sve to, je rekao, Jan, kakav je vokal? Kaže, super, kao i uvek, što? Pa je rekao, zašto sam snimao u svojoj sobi, gde mi stoji veš koji se suši, onda natrpam tu prostoriju vešom da bi se zagušilo. Zvučno, da, da. Da, zagušilo, imam neki mali filter i tako dalje. Da, i bukvalno sve napravi. Ali ono, opet sam dokazao jednu stvar, čast nekim pesmama, pomenut ću koje su, da opet ono što ja melodijski smislim, leži meni tačno kako treba. I ne znam koliko sam rastinih pesama otpeo koji su bili hitovi i tako dalje. I dosta rastinih nisam otpeo, jer mi nisu legle ko raste. Rasta kad ih je otpeo, bili su, da ne pominjem koje pesme sam ja trebao da uzmem. Kaži bar jednu. Pa neću da pričam, neću. Znaš, ali ovo eto, baš je meni moja legla pesma kako treba i to mi je mnogo drago. I tekst koji mi, posle 100 godina sam napisao tekst i... Za koju pesmu si poslednji put pisao tekst? Zapisao sam za O mama, ovo što je izašla pre toga, ali nisam sam pisao. Znaš, ovo je bilo od početka do kraja sam. Ja sam imao 20 demoa za 5 dana. To je taj reset, za vreme karantina i ta inspiracija. Prijelo, čaša vina, soba, hrana, sir neki ovo, ono, znaš? Pas. Snimanje. Pas je kod mame. Pas je kod mame. Ja mislim da kad bi uzeo sad Lea od mame, da bi mama pala u depresiju i da bi mi sledio nož u leđa. Tako da... Da ostio i drugo dete. Leo i mama su u nekoj posebnoj ljubavi. Znači, ja juče sam svratio do njih, to ne treba dirati. To, od mama rodili sina, kralja kokaina, mami. O mama, je, Španija, divljina, živim život ko sa filma, mami. Si puno prijatelja u spot i to je dalo neku posebnu dozu i ceo spot je onako energičan, zanimljiv, ali okupio si, ajde da kažemo, kolega, ali pre svega prijatelje i to je baš dalo taj poseban šmek. Znaš kako, okupio sam ljude kojima neće biti smešno da im kažem, e, Tebra, ajde snimi mi se kako igraš uz ovaj moj refren ovako. E. I ovaj... Znači, mogao sam da okupim, verujem, još više ljudi, da isijam ko zna koga, ali znao sam za ove ljude da će da izađu... Neki s ovog zida. Da, pa ima. Nikoli i Relja. Orlić je bio čak na snimanju, ali nije bio u spotu. D-Line klinci. Da, D-Line klinci, moj drugar Tin Jedvaj. Bilo je to još ljudi koje sam mogao... A znaš kad mi je, evo, Sale Pavlović, ne znam... Bilo je to Relja opet. Bilo je tu još ljudi koje sam ja mogao da iscijam, ali mi je mnogo bilo neprijatno da ja kažem, e, ajde, džuskaj mi u spotu, znaš. E, kao, znaš, ne znam. Ajde, da, Edita, ajde kao džuskaj mi u spotu. Da, Dunja, tako je. Tako da, da... Kako si smislio koreografiju? Ja sam smislio koreografiju koja je u početku bila onako malo traljava. I onda sam, opet kažem, čuo sa Reljom i Nikolim, kažem, Redi, brate, dalje glupo. I Relja koji onako... u fazonu, joj brate, ne znam, nisam u tom ja fazonu, Nikola koji kaže šta je glupo, recimo da nije glupo, to je preinteresantno, TikTok je sada jako popularan. Ovo, ona Nikola mi je dala samopouzdanje za to da osmislim to malo bolje i da... I Nikola je bila prva koja mi se snimila za to i u studiju i koja je malo rekla da tako treba da ide taj ovaj dance. Šta drugo ti kažemo, osim da ti držimo fige i da nastaviš ovako? Mislim da si onako poprilično utabao staze i ti poželimo svu sreću u daljem radu. Hvala puno i ja vama želim da se dugo družimo i da dugo bude prijatno saradnje, što ti kažem. Mnogo nam je lepo ovde kod tebe i zovi nas da ti dođem. Hvala, hoću. Eto, prvi put ste sada, pa nadam se da ćete još koji put doći. Hvala ti puno. Hvala, ovako, hvala puno vam. A svako ovde gleda te i ne diše, a među nama varnice previše. Na tebi vidim baš sve moje fetiše i svašta bi ti rekao ali ne stižem. Sam te ko manijak sa fotografija, jedan kroz jedan Ariana Grande. Skupo ko kavijar, to telo savija i čeka samo da u ruke padne.
U narednim minutima selimo se u Hrvatsku, odnosno iz Istre nam se javlja naš dragi Amir Kazić Leo. Saznajte šta je on sve otkrio za ekipu DNSAT televizije i sve naše gledalce. Kreni, u mom srcu veni kreni, što ću takvoj ženi ja, znam da nisam Bog zna šta. Vlasnik čuvenog vokala i brojnih hitova i za vreme izolacije svoju publiku je iznenađivao i čašćavao dobrom muzikom. Naime, Leo se često uključivao putem društvenih mreža, a ono što je svakako izazvalo posebne reakcije i pozitivne komentare jesu lajvovi sa koleginicama Severinom Ilmom Karahmet i Hankom Paldum. Sa nama se družio putem video poruke i ono što je sigurno jeste da jedva čekamo da se družimo i uživo. Sve smo jedno drugom rekli i više nema snova. Dragi moji ljudi, pozdrav svima, svim gledateljima DNSAT televizije. Želim samo reći da mi nedostajete, da mi fale naša druženja i da nadam se da se uskoro vidimo. Ali eto, suočen sa ovom situacijom u zadnjih 2,5 mjeseca, bilo je teško, bilo je gadno. Ja sam bio cijelo vrijeme u svojoj vrtonigli, a vrtonigla je dosta bila ako kritično mjesto, s obzirom da vrtonigla i umak su nekako bila žarišta korone za Istru. Od tu je krenulo i jednostavno ljudi su se jako brzo povukli svoje kuće, svoje domove, nisu izlazili skoro mjesec i nešto dana i mogu ovim putem želim pohvaliti svoje sugrađane da su bili stvarno odgovorni i da su poštivali sve upute i propise. Jer da nisu, situacija bila puno gora. Ali eto, bili su genijalni ljudi i zato smo danas stvarno korona free mjesto. Ali mogu reći da sam ja to dosta dobro podnio, jer pa šta možemo? Trebamo se jednostavno prilagoditi situaciji, trebamo prihvatiti ono što je i pokušati iz toga izvući ono što je najbolje. Tako da sam u to vrijeme napravio nekoliko audio i video uradaka s mojim dragim kolegama, sa Severinom, sa Hankom Paldum, sa Ilmom Karahmet, sa Camino Verde iz Bihaća i to me jako veselilo, tako da smo sa Marijom Rašićem, isto jedan sevdah, Amirom Karalićem, koji su njih dvojica su bili cijelo vrijeme sa mnom, to jest putem ovih online varijanti i mogu reći da to što smo napravili se sad iz danas, iz ove situacije, baš ponosim s tim, jer sve što sam imao kod sebe bio moj iPhone, moj telefon i sve što sam napravio s tim telefonom i preko tog telefona. Znači, ipak se može puno toga napraviti i ovim teškim vremenama. Znači, ne mora to biti neki ono top studio da se nešto uradi, nego bitna je dobra volja, bitna je želja i bitno je da jednostavno želite poslati poruku nekome, poslati podršku nekome, poslati podršku prije svega ljudima koji su bili u istoj situaciji kao svi mi. I eto, ovo polako prolazi, polako se smiruje i nadam se da se uskoro opet vidimo uživo na nekim koncertima, na televizijskim snimanjima, na nastupima. Do tad, puno zdravlja, sreće, veselja, čuvajte se, pazite se, volim vas, vaš Leo. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera, Zagorico vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagorico vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Sutra od 20 časova očekuje vas još jedno izdanje emisije Promocija. Moja koleginica Danijela Kremić je ovoga puta ugostila MC Janka. Gasimo kamere i reflektore u studiju, ali nastavljamo potragu za novim pričama iz show biznisa. Vi detaljan izveštaj dobijate već sutra u dobro poznatim terminima. Hvala na pažnji i doviđenja.